Radovane, evo polako, 2012. je onako već na izmaku. Šta je ono po čemu ćeš i ti pamatiti? Neskodno pitanje. Pa, svašta se dešavalo u 2012. Šta znam po, recimo, lepo leto koje sam imao, koje sam proveo u Splitu, zatim, ne znam, olimpijske igre, Usain Bolt, kao dvostruki šampion na olimpijadi, šta znam, i možda po ne tako sjajnoj situaciji u kulturi i u pozorištima u Beogradu. Znamo da si puno putovao ove godine, to je onako tvoja velika strast, uspevaš da odvojiš vreme za to? Da, pa trudio sam se, šta znam, radujem se, još jedno putovanje mi je ostalo ove godine, a to je London. Trebalo bi Anja i ja za novu godinu da budemo u Londonu, tako da tome se radujemo. Bio sam, šta znam, skoro u Njujorku i još uvijek me drži negde ta energija, tako da radujem se i nadam se da će 2013. biti tako po pitanju putovanja. Ću biti dosta prilike da provedem negde vreme van Beograda, van Srbije. E sad, ova godina je negde bila jako važna i za tvoju karijeru. Šira publika te zavolala kao kadeta Risa u seriji Vojna akademija, ali si imao i neke važne pozorišne premijere u jugoslovenskom dramskom Sigra u sumnjivom licu, u Bitefu takođe nova predstava. Imaš to razlog da budeš zadovoljan ili ima još mesta za neke želje? Pa, šta znam, zadovoljan sam. Mislim, bila je ispunjena poslovno ta 2012. Tako da sam zadovoljan i, eto, očekujem da i 2013. nastavi u tom pravcu koliko god to ekonomija u zemlji i stanje u kulturi budu dozvoljavali. Dobro, šta priželjkuješ da ti Deda Mraz donese 31. Pa 31. Ništa, volio bih da samo eto i dalje zdravlje i sreću meni, mojoj porodici, familiji, široj i užoj. To je to, sve ostalo će doći. Ništa posebno. A za sve one fanove koji vole tvoju ulogu i vole tvoje predstave, šta bi im ti poželeo? Pa ništa, da i dalje dolaze u pozorište, da se nada će biti novih predstava kojima ćemo zajedno uživati u 2013. Da gledaju reprizu serije i da se spreme za mogući nastavak u 2013. godini.